Poštovani gledalci Srpske televizije, večeras emisiju Istina ili laž snimamo u prostorijama Srpske radikalne stranke. Ovo je ekskluzivan intervju sa profesorom dr. Vojislavom Šešeljom, čovekom, trebali reći, koji se vratio kao pobednik posle 12 godina provedenih u, ajde da se našalim, Evropskoj uniji, u Haškom kazamatu. Gospodine Šešelj, čoveka koji je 12 godina proveo u Haškom kazamatu, a ja za taj sud kažem da je to zapravo udruženi zločinački poduhvat protiv Srba, to govorim od početka i pišem do danas, i to se pokazalo kao tačno. Pitati nešto o tom Hagu čini mi se da je prilično nezgodno. Prosto razmišljam šta da vas pitam. Vidim da vi sve to nekako u javnosti, bar u onim delićima koje mogu da vidim, koji su dostupni, relativizujete. Kao da 12 godina nije bilo ništa i kao da tamo niste doživjeli strašnu torturu. Kakav je to zapravo prilaz? Pa, meni je najvažnije da sam pobedio. Da ta borba nije bila uzaludna. I možda to vama delovati prepotentno, ali čini mi se da ja nisam otišao u Hag da bi sva haška priča delovala drugačije. Da bi oni uspeli u javnosti da Haški tribunal prikažu kao mesto gde se deli pravda. Ovako, posle mog procesa, niko živ to ne veruje. Ni srpski neprijatelji više u to ne veruju. Da, ali sa druge strane, ta pobeda je veoma skupa za vas lično i vašu porodicu. Ja znam da je vama politika kao sudbina, ali mislim da ste platili veoma visoku cenu. A sa druge strane, mislim da i Srbija platila visoku cenu i da prosto neke stvari se ne bi dešavale posle 2003. godine do danas koje su se dešavale u Srbiji, ali doći ćemo do te priče. Ali hoću da vas pitam, da li ste očekivali da je Srbija u koju se vraćate ovakva kakva jeste? I da li ste očekivali da ćete naići na takav doček? Mislim pre svega na medijskog toplog zeca koji su vam priredili vaši dojučerašnji, pa rekla bih, učenici. Pa, cena nije bila preskupa, jer treba da imate u vidu da je Haški tribunal, pored toga što je oklevetao celi srpski narod, kroz moju optužnicu nastojao da okleveće dobrovoljce Srpske radikalne stranke, koji su se hrabro borili na mnogim frontovima za spas otadžbine i srpstva. I to je bila moja osnovna dužnost. Skoro 200 dobrovoljaca Srpske radikalne stranke je poginulo u ovim ratovima. Još veći broj je ranjen. Ti koji su poginuli imali su svoje porodice, neki od njih. Imali su decu, malu decu. Neki nisu stigli da se ožene. U Mašičkoj Šagovini u jednom danu je poginulo 11 dobrovoljaca. Na Kalinoviku u jednom danu 10 dobrovoljaca. I šta je sad moj život prema toj njihovoj veličanstvenoj žrtvi? Ja sam morao da budem dostojan toga. I mislim da sam u tome uspeo. Da, vi ste to zaista radili sa mnogo integriteta, mnogo hrabrosti, mnogo činjenica. Oni koji naravno vas ne vole zameraju vam na retoriku kojom ste to činili, naročito na uvrede koje ste uputili njima, ipak omiljeno u Haškom tribunalu, jer mi smo zemlja čuda koja je poslala u Hag svog predsjednika i najbolje od armije, od generala, od lidera stranaka i tako dalje. Kažem, to je bila jedna borba zaista za poštovanje. I očekivala bih da nasuprot toj vašoj žrtvi ima mnogo više poštovanja i da je, pa da ne kažem, prijem vaš ovde bio takav kao kad su se vratili ozloglašeni zločinci u Prištinu i u Hrvatsku. Onoliko naroda ih je dočekalo. Nešto govori o našem srpskom biću. Pa, mene je dočekalo mnogo naroda. Jeste, ali nije 100.000. Zločinci u Zagrebu. Da, naravno nije 100.000, ali tamo je režim organizovao doček, a ovde je režim sputavao na razne načine doček, pa čak i tako što bi, ako bi se neko organizovao u unutrašnjosti da krene autobusom, što su oni vršili pritisak na vlasnike tih
autobuskih preduzeća da otkažu zakup. Čak je i to bilo. Videli ste ovo što ste na početku rekli oko te medijske blokade. To je sve Vučić organizovao. Aleksandar Vučić, premijer. Nema nikakve sumnje. Pa nije on moj džak u takvim prljavim poslovima. Nemojte baš tako... Stvorili ste ga. Nisam ja njega stvorio. On je odnegovan unutar Srpske radikalne stranke kao političar. Međutim, onda kad je moralno zakazao, onda je morao i da ode iz Srpske radikalne stranke. Jer jedno je političko znanje, a drugo je moral. Oni moraju da se ukomponuju u jedinstvenu celinu. Ako jedno nedostaje, onda tu nema političara. Nema ozbiljnog političara. Ali evo, ja se trudim na razne načine da probijem tu medijsku blokadu. Da, zanimljiv je bio način kada je čitava Hrvatska, njihov sabor, a kasnije toga i Evropa se tresla od vaših izjava. Zapravo Hrvati su jedva dočekali da u predizbornoj kampanji se upecaju, kako vi rekli ste, kao somovi na vašu izjavu u velikoj Srbiji, je li tako? Ja ne mislim da su Hrvati jedva čekali. Ja mislim da su oni zaletali, nepromišljeno. Prvi su krenuli Ivo Josipović i Vesna Pusić. I posle mog odgovora oni su se pokajali što su ikad u životu moje ime pomenuli, ja verujem. E sad, suprotna strana je nastojala da to iskoristi, naravno. Iako je bilo neke radosti, bilo je kod njih. Jer se ovo dvoje ključnih upecalo na durdubak. Da. Kasno su Hrvati u celini shvatili da su pogrešno reagovali. I kod njih sad polako jenjava ta kampanja. I kao melem na dušu došao im je zahtev haškog tužioca Bramerica da me pretresno veče vrati u Hag. Da, to je danas glavna vest u svim našim medijima. Čak mislim da je onako sladostrasna u nekim televizijskim emisijama ta poruka iz Haga da se vratite, jer pretpostavljaju da će to opet biti jedan politički show program. Ma show program će biti u svakom slučaju. U bilo kojoj varijanti. Nemojte u to sumnjati uopšte. Ali dobro, kako tumačite to? Taj Bramerc je posle vašeg dolaska, čini mi se, bio ovdje ili pre vašeg dolaska. Tada su se hvalili da imaju savršenu saradnju sa vladom Srbije. Kako i ne bi onoliko vas je gore izučeno. Sve što su tražili dobili su. Dokumenta koje vi niste mogli dobiti, oni su dobili. I sad odjednom traži da se vratite. Pa on je čovjek zadatka. To su njemu njegove gazde naložile i on to izvršava. Dok je bio u Beogradu, kad je davao one izjave, on nije znao da će mu za 2-3 dana zadatak biti takav. I zato je tu prividna jedna razlika između prvobitnih njegovih izjava i ovoga postupka. Međutim, očigledno je da je Tomislavu Nikoliću i Aleksandru Vučiću vreme isteklo. Prošao im je rok trajanja. I oni su kao toalet papir, sad i Zapad odbacuje. Zapad će ih još pritisnuti da do kraja izvedu ovu izdaju oko Kosova i oni više nisu potrebni ni za šta. A Vučića i Nikolića će sada da pritisnu da se dodatno kompromituju mojom eventualnom isporukom Haškom tribunalu, jer ja dobrovoljno neću ići, ja ću čekati da me uhapse pa da me nose u Hag. Da, vas izgleda, sudbina im je da vas nose, što iz Skupštine, što iz Crne Gore. Ali naravno, nije to smešno. I u Hagu su me nosili. I u Hagu su vas jednom prilikom. Nije smešno, ali prosto tim smehom se čovjek brani. Recite ovo, doći ćemo još do te priče o našoj sudbini u Srbiji, ali me zanima još malo da se zadržimo na Hagu. Nisam od onih znatiželjnih novinara koji će vas sad ispitivati o tome kako je bilo tamo, prosto znam kako je bilo. Moj utisak je da ste vi tamo bili slobodniji od mnogih koji su ovde slobodni i tako reći slobodni i na vlasti. Skoro sam u Podgorici razgovarala sa Momčilom Krajišnikom i pitala ga kako je to sve podnao. A on mi je rekao da mu je pomogla vera. Ja sad neću to vas da pitam, nego
Znam da ste vi čovek sa iskustvom kad su u pitanju zatvori, ali ipak nama koji nismo bili tamo, to sve izgleda strašno. Da, ali za mene je to bila jedna poslastica, da vam iskreno priznam. Od prvog dana ja sam osetio da mogu da dominiram. I ja jednostavno tu svoju dominaciju na tribunalu, na tužiocima, sudijama i sekretarijatom nisam ispuštao iz ruku. Pokušali su na sve moguće načine da me slome. A što naš narod kaže, sve ono što me ne uništi, to me očeliči. Svaki njihov neuspeli pokušaj njih je slabio, a mene je jačao. A pogotovo kad sam se dočepao sudnice. E onda je tu počelo čerupanje i lažnih svedoka, i tužilaštva, i raskrinkavanje, i sudija, i sekretarijata. Da. Ali dugo vam je trebalo da dođete do sudnice i Pa pokušaj 5 godina. je 5 godina, to je čitava jedna robija i konačno štrajk glađu i nekoliko puta ste sebi ugrozili život. Ne znam kako vam je danas zdravstveno stanje, ali očigledno da tu imate problema. Sve su to neke nedaće na koje bi svako drugi, čini mi se, mnogo više roptao, kako se to kaže, a vi prosto o tome govorite kao da ste bili u nekoj vazdušnoj banji. Ali zbog poginulih dobrovoljaca Srpske radikalne stranke, ja sam to morao da podnesem sve bez ikakvog roptanja. A i kad bih pravio gužvu oko mog zdravstvenog stanja, to je bilo da im zadam dodatni udarac. Ja nisam jadikovao oko toga, nego sam ih napadao i nanosio im političku i moralnu štetu. E sad, pre nego što ste došli u najavi vašeg dolaska u Beograd, sinhronizovana je jedna, rekoh, medijska kampanja, neko je to lepo okarakterisao, mislim da je Đorđe Vukadinović to rekao, jedan od retkih, oni, koliko se sećam, Cvijanović, ne Cvijanović, nego, zaboravila sam, još jedan analitičar, samo su imali donekle objektivan pristup tom vašem dolasku, a mediji su se potrudili da vas proglase čovekom zapada, cijenim čovekom, da ste se dogovorili sa Amerikom da bi rušili Nikolića i Vučića. Onda je bila sutradan priča da zapravo kad su videli koliko ruskih televizija vas je dočekalo i dalo tom vašem dolasku veliki publicitet na glavnim ruskim kanalima, onda su rekli da ste ruski čovek. Bilo je tu još nekih nebuloza. Sve u svemu, da li je to nemaštovito ili možda ima nešto u tome tačno? Pa, ajde da postavimo stvari drugačije. Dobro. Ko je važniji u političkom i istorijskom smislu? Aleksandar Vučić ili ja? Ja sam oduvek svestan i ubeđen da sam važniji. I kako može neko važniji biti u funkciji rušenja nekog slabijeg i manje važnog? Evo vam, to vam je osnovni moj odgovor. Zapad sa Vučićem nema nikakvih problema. Vučić služi. A Zapad je sa mnom uvek imao problema. Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić uopšte nisu iskreni u odnosu prema Rusiji. A Rusija je strpljiva i čeka. A njih dvojica u protekla 2 meseca, 2-3 puta su dovodili javno, otvoreno pitanje teritorijalni integritet Rusije, tvrdeći da je Krim sastavni deo Ukrajine. Krim koji je čvrsto inkorporisan u ustavni sistem Rusije. A Rusija još nije pitala kako vi očekujete da mi im branimo teritorijalni integritet Srbije, da branimo Kosovo kao sastavni deo Srbije, a vi dovodite u pitanje činjenicu da je Krim sastavni deo Rusije, vi dovodite u pitanje teritorijalni integritet Rusije. E sad neko kaže to je principijalno. To ne može biti principijalno. To se vezuje za Kosovo. Ukoliko bi navodno priznali Krim, onda sa druge strane se izvodi paralela sa Kosovom. Nema tu nikakve paralele. Međunarodno javno pravo se ne zasniva na principima, nego na sili, na snazi moćnih.
I mi još oko Kosova odolavamo zahvaljujući podršci Rusije, a ne zahvaljujući nekim međunarodnim pravnim principima. Da nije ruskog suprotstavljanja, odavno bi celi svet u potpunosti priznao nezavisnost Kosova. Da, ali ja mislim da mi više ne odolevamo. Potpisom Briselskog sporazuma ta stvar je, čini mi se, gotova. Samo što sam neki dan videla upozorenje da će morati da se menja ustav, jer po našem ustavu nije dozvoljeno i nije predviđeno praviti tu zajednicu srpskih opština, u, kako se kaže, u drugoj državi. Znači, oni već priznaju da je Kosovo država. Šta kažete vi kao pravnik za Briselski sporazum? Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić i Ivica Dačić su za nekoliko dana više izdali srpske nacionalne interese nego što bi to Boris Tadić uradio za 10 godina. Jer Boris Tadić je bez sumnje izdajnik. Ali Boris Tadić je svoju izdaju provodio bar prividno se ustručavajući, oklevajući, usporavajući i tako. A ovi su se unapred dogovorili da će sve prihvatiti. I zbog toga su podržani da dođu na vlast. Pa čuli ste za onu čestitku Evropske unije Tomislavu Nikoliću? U 5 popodne. Sve to bilo spremno. A neki tamo mali birokrata je samo pogrešio što nije u tempirano vreme poslao to nego nešto ranije. Možda mu se žurilo da ide kući. Da. Ali recite mi, da li ste kad ste odlazili mogli da pretpostavite, eto, da pretpostavite ne baš tačan scenario onoga šta će se desiti, s obzirom da, recimo, znam izjave Tomislava Nikolića koji je stalno u javnosti govorio da sve što zna o politici je naučio od vas. Vi ste stranku ostavili njemu. Da li ste mogli pretpostaviti da, će se, da ćete se vratiti u ovakvu Srbiju u kojoj ste došli? Pa, Srbija je, nažalost, u mnogo goroj situaciji nego što je bila. Veća je socijalna beda, neimaština, manji je optimizam u narodu. Narod je glasao za ove nesrećne naprednjake, nekako smatrajući da mu je to posljednja šansa. A sad dolazi do velikog razočarenja. Svakim danom je to razočarenje sve veće. I nije to nikakva šansa, vrlo brzo će se to ispostaviti. Ja sam u Tomislava Nikolića, to moram da vam priznam, imao neograničeno poverenje. I zaista, van moje svesti je bila svaka mogućnost njegove izdaje. U Vučića sam imao manje poverenja, mada sam i u njega imao poprilično poverenja. U Tomislava Nikolića neograničeno. Ali mi smo suočeni sa moćnim neprijateljskim silama, sa svim zapadnim silama i ti zapadnjaci, pogotovo Amerikanci, su naučnu studiju proveli proučavajući Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Instituti su bili angažovani da njihov psihološki profil razrade, da ga prouče i da izvuku zaključke kako najbolje mogu da im pristupe, da ih obrlate i upregnu svoja kola. U mom slučaju to nikad nije moglo. I oni su svesni da to ne može. Videli su ni u Hagu da to nije moguće. Iako je bilo neki nagoveštaja da su spremni za nešto. Ali u ovom slučaju su uspeli. Šta su bili motivi? Pa ja mislim, Aleksandar Vučić je ranije počeo da šure s njima, sa Jamesom Lyonom, sa Mortonom Abramovicem. A Tomislav Nikolić nešto kasnije. I Tomislava Nikolića su zasuli neumerenim pohvalama, da je pametan, sposoban, a s druge strane velikim parama. To su bile tolike pare da su promenile njegovu ličnost, njegov karakter, a pogotovo njegovu porodicu. Probudili su pohlepu, prohtevi porodice su postajali sve veći i veći i on je krenuo istu bujicu, ne mogavši se više zaustaviti. U početku su obojica mislili da malo izdaju, da dođu na vlast, pa neće više. Međutim, kad se jednom uđe, jednim korakom izdaju, tome nema kraj. Ja se sećam da je pokojni Aleksandar Tijanić, koji je bio tada direktor RTS-a i koji je čovek koji je čitavog života veoma vešto znao sa parama,
pošto smo sad pričali o parama, tada govorio o talentu Tome Nikolića. On govorio da je Tome Nikolić najtalentovaniji srpski političar. Ja sam se stalno pitala šta to zapravo znači. Ispalo je da i on ima sličan talent kao i Tijanić. Poslednja Tijanićeva plata u RTS-u je bila 10.000 evra. Možda pa, zajedno. Znate šta, ta izraz talenat, da, po mom mišljenju, koliko sam ja u to upućen, potiče iz hebrejskog jezika i označava novčanu jedinicu koja je postojala i negde u Hristovo vreme. I to izvorno značenje ima talenta, značilo bi ima talenata, ima tih novčanih jedinica. Tako je to možda smatrao Tijanić, mada ja nisam čuo tako nešto od njega, nismo se mi nikad ni družili. Ne, to je javno. Ali verovatno je u Tomislavu Nikoliću prepoznao pohlepnog čovjeka. Recite mi ovako, doći ćemo do Rusa, to je posebno pitanje, ali čitava ova priča o Evropi, oni su je zasnovali kad su stvorili naprednu stranku na tome da ste vi zapravo menjali odnos prema Evropi. Kad je bilo u pitanju ono glasanje, sećate se. Zašto su oni promenili taj odnos i prihvatili Tadićevu prilično smrtonosnu devizu da Evropa nema alternativu, samo smrt nema alternativu. Da li je to ima veze sa ovom pričom koju ste sad ispričali ili je posredi možda neko naglo osvešćenje, prosvetljenje, konačno taj neki modernizam koji se vidi u njihovom nastupu? Ja nikad nisam menio stav prema Evropskoj uniji. Oni su to tada. A mi smo razgovarali, mi smo imali sastanak predsjedničkog kolegijuma uoči skupštinske rasprave o tom sporazumu o stabilizaciji i priključivanju. Ja sam im dao argumente kojima će se suprotstavljati u skupštini prihvatanju tog sporazuma. A s nekoliko tih mojih argumenata, na svoju ruku Tomislav Nikolić je išao na pregovore sa Božidarom Đelićem, koji je prihvatio određen broj naših sugestija i na osnovu toga je Tomislav Nikolić izašao za govornicu i rekao, pošto je Božidar Đelić prihvatio to i to, mi pristajemo da glasamo. To na svoju ruku uradio. Iste večeri, na sastanku predsjedničkog kolegijuma, ja sam protiv toga energično delovao i stavio na glasanje hoćemo li glasati ili, za ili protiv. I dobio sam punu podršku predsjedničkog kolegijuma. Istina, to veče Tomislav Nikolić nije bio prisutan. 2-3 dana kasnije, ja sam tražio da se ponovi to glasanje, pošto je on nešto tu protestovao, suprotstavljao se. Ostao je usamljen od 21 člana predsjedničkog kolegijuma. Niko nije glasao za njegov predlog. I tada je podneo ostavku. E sad, on je nešto ranije počeo s tim svojim glupostima. Srbija između istoka i zapada, Srbija kuća sa dvoja vrata, pa sam se ja malo i šegačio s tim da on smatra Srbiju za železničku stanicu, pa ima dvoja vrata. I on je 2-3 godine ranije već počeo da deluje u tom pravcu. On je davao intervjue raznim novinama, između ostalog Sarajevskim danima. Intervju na 4 strane koji je objavljen pod velikim naslovom Hoću da budem srpski Sanader. On je svoju ulogu počeo u tome da sagledava. Polazeći od toga da je Sanader izvršio detuđmanizaciju Hrvatske demokratske zajednice. Međutim, on tada nije znao kako će Sanader zaglaviti. A takva se sudbina smeši i Tomislavu Nikoliću. Kad jedna objektivna istraga utvrdi koliko je od kog tajkuna dobio novca, koliko je dobio novca od Mila Đukanovića i Stanka Subotića, koliko je novca dobio od stranih obaveštajnih službi, ode on kao Sanader u zatvor. A pogotovo kad se istraži finansijsko poslovanje fondacije Dragice Nikolić, morat će oboje u zatvor.
Da, ali vren da vrani, oči ne vadi, kaže narod. Vi vidite šta se dešava od 2000-te, nasuprot promena vlasti. Nekakva mala povika na tajkune u novinama, prosto zbog nekog političkog profitiranja, se sprovodi, ali niko od njih zapravo nije završio kao Sanader. Srpskog Sanadera još čekamo. Srpski Sanader će biti političar, a ne tajkun. Mislila sam, biće, oni koji su u sprezi sa političarima. Srpski Sanader će biti ili Tomislav Nikolić ili Aleksandar Vučić. A Tomislav Nikolić se unaprijed deklarisao kao srpski Sanader, pa će mu ta želja biti ispunjena. Ta borba protiv tajkuna koju vodi Vučićeva vlada je selektivna. I na udaru su samo tajkuni koji mu nisu po volji ili su mu se nekada lično zamerili. Na primjer, u slučaju Miškovića. Svi znaju, celokupna srpska javnost, da je Mišković podmičivao političare i da je bio u okrilju Demokratske stranke, ali kao poverljivi čovjek Borisa Tadića, on je dobio zadatak da finansira Tomislava Nikolića i naprednjake. Da Tomislava Nikolića finansira još pre nego što je pokušao da izvrši puč. On je to i priznao u jednoj emisiji. Rekao je da je Mišković učestvovao u finansiranju kampanje Srpske radikalne stranke. Jeste, ali šta je tu bilo? Tomislav Nikolić je dobio pare na ruke, u gotovu. I te pare nije trošio za kampanju, nego je podigao kredit na ime stranke kod Inteza banke sa 19% kamate da bi finansirao kampanju. A sve ovo što je dobio, uzeo je za sebe. E sada, kad je Tadić osetio da ga Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić počinju ugrožavati, onda je on rekao Miškoviću ne daj više. I Mišković je prestao. I ako se sećate, prvi susret Tomislava Nikolića i Miškovića nakon izbora, kad je Tomislav Nikolić pobedio, to je valjda bila ona svečanost ili prijem povodom stupanja na dužnost, novine su prenele. On je rekao Miškoviću, evo 2 godine se nismo videli. Znači, to je vreme kada je Tadić zaustavio Miškovića. A ranije se Tomislav Nikolić hvalio još dok je bio u Srpskoj radikalnoj stranci da se jednom nedeljno sastaje s Miškovićem i da ručaju zajedno. Da se sećate te javne izjave. On je bio toliko glup da je sam to izneo u javnost. A zašto je Aleksandar Vučić uhapsio Miškovića? Zato što je Aleksandar Vučić u nekoliko navrata tražio od Miškovića novac da bi finansirao one svoje novine, Pravda, sećate se tih novina. Vučić je bio apsolutni vlasnik tih novina. Ne, izvinite, bio i Đilas. Pravda? Da, ne. Da, imao kapitala u Pravdi, pouzdano znam. Kakav kapital? Sve ovaj držao u svojim rukama, a Đilas mu je finansirao preko oglasa, preko zakupa oglasa, izdavanje Pravde. Ali apsolutni vlasnik bio Vučić i apsolutni kreator uređivačke politike. On je bio sve u Pravdi. A dok je bio u dobrim odnosima sa Đilasom, koristio je Đilasa da mu to finansira. Da, tu priču znam i znam da je tadašnji glavni urednik Peca Popović, Pravde, dugogodišnji glavni urednik, danas jedan od najžešćih protivnika Aleksandra Vučića i o njemu piše najgore moguće stvari. Da. To je ta priča. Jeste završili? Ne, nisam završio. Hoću ovo oko Miškovića da vam kažem, smatrajući to prilično važnim. On je dakle tražio pare od Miškovića, a Mišković mu nije dao. Kako je rezonovao Mišković? Ako sam već tolike dao pare Tomislavu Nikoliću, što bi sad davao i Vučiću? A Vučić to nikad nije zaboravio. I koliko je god Tomislav Nikolić pokušavao da pomogne Miškoviću, da ga spasi, nije uspeo. Međutim, Vučić je sad u problemu, pošto sud ne može da osudi Miškovića. Mi znamo ta sprega tajkuna s političarima. Bila je prepuna korupcije. A ne možete vi osuditi Miškovića, a da ne osudite moćne ljude iz politike koji su mu omogućili određene poteze.
a Vučić nije u stanju da to sprovede, morao bi da uhapsi i Tadića u najmanju ruku. Morao bi da uhapsi i Tomislava Nikolića. A nije to u stanju ili se plaši i ko zna šta je u pitanju. Šta bih ja uradio na njegovom mestu? Ja ponudio nagodbu Miškoviću. Stavi na papir kome si sve od političara dao pare i koliko si mu dao. Nagodba, ti ćeš biti oslobođen krivičnog gonjenja, ali ćeš svedočiti šta si kome dao. Jer šta je nama cilj? Tajkuni su svuda na svetu tajkuni. Biznismeni su svuda na svetu biznismeni. Njihovo je da grabe, njihovo je da bogate, da se bogate, da što veći profit ostvare i tako dalje. I kod njih je vrlo mala razlika između morala i korupcije. Svuda na svetu. Ali mi moramo goniti političare koji su skloni korupciji. Jer bez političara skloni korupciji ne bi ništa bilo. A nema borbe protiv korupcije bez krivičnog gonjenja takvih političara. Da, ali kao što ste videli i taj nalog iz Evropske unije da se ovde poradi na korupciji postaje besmislen, kao i sve što otuda dolazi. Skoro je bilo jedno istraživanje o korupciji u zemljama Evropske unije i samo Evropskoj uniji, mislim na administraciju i tako dalje. Pa se onda došlo do zaključka da je to tako enormna pojava, da čak jedan godišnji budžet Evropske unije, recimo za poljoprivredu, u tom iznosu je korupcija u samoj toj centrali Evropskoj uniji. Dakle, što rekao profesor sa Univerziteta u Otavi, čuveni Časudovski, zvanična istina je laž. Ovo je vreme laži. I čitava ta priča o borbi protiv korupcije, kad je pričaju političari, zaista deluje groteskno. I ja mislim da čak i vi koji ste u tim stvarima, prilično koliko vas znam godinama, kako bih rekla, vrlo otporni na sve to, teško da biste mogli izaći na kraj. E pa sad, ako dođem u priliku, vidjet ćemo. Ja verujem da ću izaći na kraj ako mi se ukaže prilika. A što se Evropske unije tiče, vidite kakva je tamo birokratija. Koliko je rasprostranjena, koliko je moćna, koliko je uticajna i koliko se neprekidno širi geometrijskom progresijom. A tamo gde je toliko snažna birokratija mora biti velike korupcije. Jer korupcija je produkt birokratije koju država nije u stanju da drži pod kontrolom. To vam je jedna od definicija pojave korupcije. Ali vi ste ne samo kao pravnik, doktor prava, zgodni za ovo pitanje, nego i kao neko ko je više Evropljani od svih ovih ovdje, jer ste 12 godina žive u Evropi. Kako tumačite ova najnovije istraživanje, mada ja uvek imam veliku zadršku prema tim istraživanjima? Eto, juče smo čuli da čak podrška naših ljudi ulazku u Evropsku uniju jača, pa nekih čak 58% Srba, golih, bosih, sa tendencijom da budu još goli, bosi i bedni, podržavaju tu priču. To je sve podvala Aleksandra Vučića, koji pod kontrolom drži sva istraživanja javnog mnenja. Da ne poznajem Vučića, pomislio bi, možda je stvarno to istraživanje ozbiljno. Ali kad je Vučić na vlasti, sva istraživanja su u njegovoj funkciji i po njegovim nalozima. Nemate ni jedno jedino nezavisno istraživanje. Ovo je bilo Devenportovo, navodno. Pa, sve jedno. A i dok nije došao na vlast, Vučić je znao da manipuliše nekim agencijama za istraživanje javnog mnjenja. Sad drži sve pod kontrolom. I naravno, on je u sprezi s tim zapadnim centrima moći, jer su im tu ciljevi identični. E, samo jednu stvar ne može da shvati, upravo to da mu je prošao rok trajanja. Ja ne znam, ali pomenuli ste malo pre američka istraživanja, prosto instituti su radili na tome, profila ličnosti. Seća se vrlo dobro da su to uradili i pre 5. oktobra i došli do profila ličnosti jedinog koji bi mogao da pobedi Slobodana Miloševića na izborima, mada je ta pobeda prilično uputna.
Ako je ta manipulacija toliko prisutna u svetu, ako je sve to tako, a jeste tako, čemu onda izbori? Čemu onda, pazite, ovde je okupacija, to je jasno. Čemu onda predstava od demokratije? Ako se išta ogadilo srpskom narodu, mislim da je demokratija. Pa, ideolozima globalizma, Termin demokratija. je i stalo do toga da svaku demokratiju, svaku pravu demokratiju ogade narod. I globalizam širom sveta nastupa pod tom demokratskom maskom. Utoliko je takođe globalizam usavršeniji oblik totalitarizma i u odnosu na fašizam i u odnosu na komunizam. A što se tiče Koštunice, ja sam se šalio u to vreme da je Koštunicu američki kompjuter izbacio na auspuh. I da njega nisu istakli kao kandidata, ne bi uspeli. A zašto? Krivi su socijalisti, kriv je Milošević. Oni su 8 godina forsirali Koštunicu. Iako je Koštunica stalno govorio protiv njih, iako je uvek bio na distanci, iako nije prihvatao nikakve razgovore sa socijalistima. Oni su ga smatrali umerenim, smušenim i nesposobnim. I neprekidno su ga forsirali tako što su mu na televiziji državnoj davali sve izjave i na državnim medijima uopšte, gde on pomalo bio patriotski nastrojen, gde on govorio o nekim stvarima ne dirajući u režim. A ono što je govorio protiv Miloševića i socijalista, to mu nisu objavljivali. I cilj im je bio da Koštunica opstane, jer su smatrali da na taj način od radikalskog biračkog tela jedan solidan deo odvaja. I tako su ga odnegovali. Već odnegovanog prihvatili su ga Amerikanci. Ja verujem da Koštunica nikada 2003. godine nije ni išao u Budimpeštu. Nije. On nije imao u koaliciji DOS neku značajnu ulogu. On je samo bio ime koje su isturili u kampanji. A sve je vodio Đinđić, sve su vodili ostali zakulisni faktori manipulisani od strane Da, Amerikanaca. Koštunica je druga priča. Mislim da ima istorijsku odgovornost zato što je tu vlast koju je dobio izručio najgore moguće Mološu koji je poslao Srbiju radio ono što je uradio, ali to je druga priča. Njega su neki francuski novinari meni okarakterisali tada, sećam se, srela sam ih negde u manastiru Morača, kao Šešelja u fraku. Njega su na zapadu tako tretirali i zato smatrali da ima šanse da pobedi na izborima među Srbima. Sad, to je ta priča. Pošto je ovo emisija srpske televizije, i emituje se u Crnoj Gori, a gleda se i u čitavom svetu. Moram da vas pitam, da li vas je iznenadilo odcepljenje Crne Gore? Da. Ne bih tako baš mogao reći da me iznenadilo. Potreslo me, u čisto ljudskom smislu. Težak mi je to udarac bio. I mislim da je to težak udarac za celi srpski narod. A ubeđen sam da je do toga došlo golim falsifikatima. Znam kako Milo Đukanović provodi sve izbore u Crnoj Gori od kako je došao na vlast. Kakvim se sve metodama služi, kako potkupljuje, kako falsifikuje na biračkim mestima i tako dalje. Nije bilo nikoga da mu kontroliše, nikoga objektivnog da mu kontroliše referendum. I on je mogao da upiše koliko je želeo. A Evropska unija ga je u tome podržavala. I zato namerno postavila uslov za priznanje otcepljenja da to bude 55% izašlih na izbore. Jer su znali da on može falsifikovati ako treba i 60%. Naravno, on je mogao računati na sve ove manjinske faktore. Muslimane, katolike iz Primorja, Albance i tako. A još uvek se tamo održava pa jedna strašna istorijska podvala zasnovana na toj izmišljenoj crnogorskoj naciji, koja je jedan broj ljudi obuhvatila u svoje ideološke kandže, pa su jadnici i lično izgleda ubeđeni da tako nešto postoji. A s druge strane,
je naterala jedan broj ljudi kojima posao zavisi od državne službe da se bar u javnosti tako predstavljaju. Položaj Srba u Crnoj Gori, ispostavilo se da ih ima mnogo više nego što su mnogi verovali u to s obzirom na to da su dekretom 45. postali svi Crnogorci, 41. su bili svi Srbi, je veoma nepovoljno. To je blaga reč, hajde da koristim blage reči. Niko se iz Beograda ne osvrće više ni na njih, ni na Srbe u Hrvatskoj, ni na Srbe u drugim, recimo, ne daj Bože, Srbe u Albaniji, mnogi ne znaju da tamo postoje još uvek Srbi. Čini mi se da je to opet dogovor i nalog Zapada da se od tih Srba dignu ruke. Da, to je s jedne strane. A s druge strane, Milo Đukanović je pomagao da Osmanlije pri dolasku na vlast. Jeste. Svim sredstvima. Milo Đukanović je pomagao Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Vi ste čuli ono što nam je otkrio Ratko Knežević, da su se sastajali u parijskom hotelu Ritz, da ih je tamo zatekao i Mila Đukanovića, Stanka Subotića, Tomislava Nikolića, Aleksandra Vučića, pa čak i Milomira Marića. Bila je čak i fotografija. Ja sam dva puta bio u Parizu po više dana. Pa nije mi palo na pamet da odem u taj hotel Ritz. Tamo jedna kafa ili jedan sok košta kao cela večera na nekom drugom mjestu. To je toliko skupo. A oni baš tamo našli da se sastanu. Koliko je to bilo osijeno, možete iz toga zaključiti. Isto da se sastanu na nekom diskretnijem mjestu, negde u hotelu Ritz. I koliko su oni tim susetom u hotelu Ritz zablesnuli i Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Koliko su se ova dva jadnika osjetila važnim, uglednim. Ali od nekog koja je čitavog života predstavljao sebe kao nacionalistu, očekivala bih makar više, što kažu braća, bivše braća, osjećajnosti, jel, za Srbe bilo gde da žive na ovom svetu, a pogotovo za Srbe koji su tako teško položaju, kao što su i u Crnoj Gori i u Hrvatskoj. Dobro, zahvaljujući Republici Srpskoj, tamo je malo situacija drugačija, ali recimo i u Makedoniji. Vidite, sve vreme Drugog svjetskog rata, vreme najgori pokolja Srba, Pavelić je čak imao svog doglavnika, izvesnog Srbina Besarevića. Pavelićev doglavnik, koji se i dalje smatrao Srbinom. Pavelić je uspeo da nađe, ajde nije mogao da nađe episkopa među Srbima, pa je našao ovog Germogena, izbeglog Rusa Belogradejca. Ali ključnu ličnost u toj proklamovanoj Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi igrao je Srbin, sveštenik Obert Knežević. Dakle, uvek je u srpskom narodu bilo izdanjika, da ne govorimo od srednjeg veka pa na ovamo. I u ovom slučaju je tako. Oni su jednom izdali i tome više nema kraja. Oni bi sad bili mnogo oštri progonitelji Srba na području Republike Srpske Krajine ili na području cele Hrvatske. Kad kažem Hrvatske, mislim ono što ostalo van teritorije Srpske Krajine, nego što je to Tuđmanov ili bilo koji drugi režim posle Tuđmana. Oni bi sad u Federaciji Bosne i Hercegovine bili snažniji, navalentniji i odlučniji u progonu Srba nego što je to jedan od ovih režima koji su tamo postojali od 1991. godine, odnosno 1992. Moram na ovom mjestu da vas pitam, sad ste me inspirisali. Piše se i govori o tome da ste vi čovjek prošlosti, da ništa niste promenili u svojoj retorici, da ne znate da su međuvremeno ovdje više ne pominju reči kao što je izdajnik, dobro, Velika Srbija, to je već pojam, i mnogo toga što su vam zamerali upravo protivnici ondašnje radikalne stranke.
a sada su uglavnom oni koji podržavaju Srpsku naprednu stranku, to kod nas tako biva. Kažu, čovek je došao, ne zna gde je došao, ovde se sve promenilo i kao da govore o modnim trendovima, kažu da to više nije u modi, vaša retorika. Pogotovo su alergični na reči izdaja, mislim da je izbrisana iz srpskog rečnika. Tačno je da sam ja čovek prošlosti. Šta to znači? Da se moje ime ne može izbrisati iz istorije, bar istorije srpskog naroda. Ja sam čovek sadašnjosti. Jel vidite kolika se prašina oko mene digla? Vidim. To ne može oko čoveka prošlost, nego samo oko čoveka sadašnjosti koji je aktuelan. A da sam zaista čovek budućnosti, to vam može pokazati onaj neverovatno visok procenat mladih ljudi na mitingu 15. novembra na Trgu Republike. Jeste, bilo je mladih na Što je mene veoma iznenadilo i obradovalo, naravno. Prema tome, to su im prazne floskule koje ništa ne znače, a vidjet ćemo u budućnosti, vidjet ćemo šta će neposredna budućnost da kaže. A što se tiče reči izdajnik, znate, došlo je do jedne dekadencije morala. Pa se javnosti pretpostavlja da izdaja sasvim nešto normalno, da je moralno, da je opšte prihvatljivo i da je poželjno. To je počelo od Osmanlija. Oni su to tako postavljali. Đinđić je rekao kome do morala neka ide u Neka crkvu. ide u crkvu, da. A onda videli smo Wikileaks šta nam je otkrio, da su se prosto nadmetali međusobno ti dosmanlijski lideri, ko će pre i ko će češće da ide u američku ambasadu i u ostale zapadne ambasade, ali njihova povjerljiva dokumenta još nemamo. I koliko su se međusobno tamo opanjkavali. E, takav vam je slučaj i sa Tomislavom Nikolićem i Aleksandrom Vučićem. Ja sam iz tih brojnih Wikileaksovih depeša izdvojio sve one gde se pominju imena Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića i objavio jednu knjigu od preko 1.000 strana veoma gustog sloga i može se to veoma jasno iz te knjige sagledati. Đinđić je se malo pre pomenula, dve izjave po kojima će ostati upamćen su upravo ta, kome do morala da ide u crkvu, a druga je ono što je Carla Del Ponte napisala u svojoj knjizi, kad je rekao, vodite Šešelja iz Beograda i ne vraćajte ga u Srbiju. Evo, ja se vratih u Srbiju, a ne znam šta je s Đinđićem, još se ne vraća. Da. Nemojte dalje o Đinđiću, jer je bila mnogo priča o vašim izjavama o njemu. Da se vratimo na sadašnji trenutak, prosto geopolitički. Neki kažu da je ovo ponovo vreme hladnog rata, možda hladnog rata, prestanka hladnog rata nikad nije ni bilo. Ratovi se danas vode drugim sredstvima. Očigledno je da je sve okrenuto prema Rusiji, prema Putinu. Ta jedna rusofobija koja je prethodila i srbofobija, demonizacija Srba je trajala od, čini mi se, negde kraja 80-ih godina, uveliko traje demonizacija Rusa i Putina. Meni je 99. u Moskvi, kada sam radila intervju sa čuvenim Aleksandrom Zinovljevim, tada rekao nešto što je ovde primljeno kao još jedna vrsta teorije zavere, da smo mi zapravo bili put do Rusije i da je sve upereno ka njoj, što se pokazalo kao tačno. Kako vi komentarišete tu čitavu situaciju? Pa ja se slažem da je sve već u to vreme bilo upereno protiv Rusije. Ja sam to govorio u svojim javnim nastupima. Zašto nas Srbe mrze, zašto su protiv nas, zašto nas uništavaju. Zato što smo mi mali Rusi na Balkanu u njihovoj projekciji, projekciji Zapada. I mi smo zbog toga stradali u vreme dok je Rusija bila na kolenima. Da Rusija iz vremena Jeljcina, da je bila Rusija Putina, nikad se Zapad ne bi usudio da nas bombarduje. I nikad nam ne bi oteo Republiku Srpsku Krajinu. Ali šta da se radi, u istoriji se nešto desilo. Sad se moramo s tim nositi kao sa nekom činjenicom i da vidimo na koji način da promijenimo negativne posljedice. Ali ono što je najvažnije, čime se ja rukovodim, u istoriji nikad ništa nije bilo definitivno. I to je ono što je sada uznemirilo Hrvate.
To je ono što je izazvalo ovakvo ludilo u Hrvatskoj. Hrvatska godi ovih dana. Da, ali da se zadržimo još malo na Rusiji. Koliko znam, vi ste zagovornik tešnjih integracija sa Rusijom. Okrenutost ove vlasti je prema Evropskoj uniji. Ta neka igra koja se igra sa Rusijom, po meni je taktičke prirode da se vlasti ne sete. Međutim, vas pitam, kako je moguće integrisati se jače sa Rusijom u takvoj jednoj situaciji, s obzirom i na tu neku udaljenost? Čula sam, ne znam da li je tačno, odnosno pročitala, da su navodno pitali Ruse da li žele baze ovde, oni su rekli da im ne trebaju, da su pitali Ruse da li imaju nešto protiv našeg ulaska u Evropsku uniju, oni su rekli ne, imaju samo protiv ulaska u NATO, a mislim da se i to ispod žita radi i da je i to u planu. Tako da je prilično konfuzna ta situacija. To su sada neproverene tvrdnje. Šta su pitali, šta su ovo, šta su ono. Jedna je stvar samo tu tačna. Da Rusija pokazuje beskrajno strpljenje prema Srbiji i srpskom narodu. Rusija je svesna režima koji su se izmenjivali u Srbiji proteklih deceniju dve. Potpuno je svesna. Ruska diplomatija se ne da tako lako prevariti. Ali imajući strpljenje prema Srbiji i srpskom režimu, Rusija računa na dugu stazu. Ona nas tretira kao zaista bratski narod. I iskreno pristupa. I zna da se režimi menjaju, a narod ostaje. Neki postavljaju pitanje kako možemo da se integrišemo sa Rusijom, a nemamo kopnene veze. Pa u modernom svetu kopnena veza nije ni važna. Ako se mi integrišemo s Rusijom, niko živ na svetu nam neće moći da spreči plovidbu Dunava. 90. godina kad su provodili blokadu Srbije, blokirali su i plovidbu Dunava. Jer blokada nama značila bi blokada Rusiji. A Rusija to ne bi tolerisala. Dakle, naša integracija sa Rusijom nas naglo jača. A pogotovo kad padne režim Mila Đukanovića u Crnoj Gori, kad Crna Gora povrati u maksimalnoj meri svoju srpsku dušu i svoje rusofilstvo, imat ćemo izlaz na more preko Crne Gore dok ne oslobodimo ostale obale srpskog mora. Ali videli ste da je ta rusofobija u Crnoj Gori veoma prisutna u marketinškom smislu. Videli ste ovih dana bilborde po Podgorici na kojima neki vrlo maštovit marketinški stručnjak piše bolje banana u ruci nego ruska čizma za vratom. Pazite, bolje biti banana država, vada u zapadnoj američkoj ruci, nego ruska čizma za vratom. Sve to radi Đukanovićev režim. Međutim, postavlja se pitanje, kad je to Crna Gora osjećala rusku čizmu na vratu? Nikada, samo pomoć. 300 godina. Samo pomoć. I opstala je zahvaljujući ruskoj pomoći. I Rusi su dolazili u Crnu Goru da ginu, da prolivaju svoju krv. Pa čak učestvovali i u opsadi Dubrovnika, ušli u Dubrovnik i tako. Svojevno u borbi protiv Napoleona. Da, to su izbrisali iz sećanja, taj Dubrovnik. To ne može da se izbriše iz sećanja srpskog naroda u Crnoj Gori. I vi znate da to sporadično sad izbija u javnost. Naprimjer, stanovnici jednog sela ustanu svi ko jedan i kažu, evo, nudimo Rusiji bazu. To su moji, iz Andrijevića. Pa dobro. Mi smo takvi malo otuda. Ni Rovčani se ne bi lošije poneli u takvoj situaciji, pa da. Da. I dobro, evo, pri kraju ovog razgovora znam da imate razne druge obaveze. Eto, samo malo da se osvrnemo na vašu stranku. Nisu ušli u parlament na poslednjim izborima, verovatno su im pomogli u tom neulasku. Kod nas je to dosta sve fingirano. Kakvo je vaše predviđanje? Možete li brzo da oporavite stranku? Srpska radikalna stranka je u nekoliko navrata teško ranjena. Nema nikakve sumnje. Ali Srpska radikalna stranka je preživela.
stala na noge i ubrzano se oporavlja. I do sledećih izbora, ja sam ubeđen, mi ćemo opet biti snažna i moćna stranka. Uprkos medijskoj blokadi. Uprkos medijskoj blokadi koja postoji u Beogradu, u centru, ali mi sad idemo kroz unutrašnjost Srbije. Gostujemo na lokalnim i regionalnim televizijama, gde god možemo, držimo javne tribine, na proleće ćemo ići na mitinge na otvorenom prostoru i nama je cilj da nateramo režim da već sledeće godine raspiše vanredne izbore. Ukoliko vas ne vrate u Hag? Pa mogu i da me vrate u Hag, ali stranka ostaje. A šta je sa strankom u Crnoj Gori? Stranka u Crnoj Gori je doživjela još težu sudbinu. Neprekidno je bila na udaru režima Mila Đukanovića, izazivani su unutrašnji pučevi, unutrašnji sukobi, pometnja, ali ćemo sad nastojati i tamo da konsolidujemo stranku. Meni sad neće dozvoliti da izađem iz Srbije i obiđem Crnu Goru i Republiku Srpsku, jer kad su mi izdavali ličnu kartu, istog dana su izdali rešenje da ta lična karta ne važi za odlazak u Republiku Srpsku i Crnu Goru, gde se inače ulazi samo sa ličnom kartom. I onda su to rešenje dostavili svim ovim graničnim prelazima. Jedino kad bi krenuo ilegalnim putem da pređem u Crnu Goru, ali onda bi me ovi specijalci Đukanovićevi našli negde u gudurama tamo, verovatno, i vratili natrag. Tu sam malo hendikepiran u pogledu konkretne pomoći našoj stranci u Crnoj Gori, ali ćemo sazivati naše aktiviste da dođu u Srbiju, pa ćemo im se primačiti to negde da bude blizu Brodareva i tamo držati sastanke, a pokušat ćemo da im pomognemo i propagandnom materijalu, kao što smo i do sad radili, ali u mnogo većim količinama. I što je najvažnije je da se konsoliduju njihovi redovi pomagati. Da, i treba uvek pokazivati poštovanje za sve te ljude koji su ostali ono što jesu i koji prosto nisu konvertiti. Meni je to uvek u životu veoma važno, jer izdaju zaista ne podnosi. Na kraju samom, recite mi još nekoliko reči. U Republici Srpskoj su skoro bili izbori i tamo se čudne stvari dešavaju. Nekada Srpska demokratska stranka, Karadžićeva, najjača, se izgleda bolje sporazumeva sa nekim muslimanskim strankama nego sa Dodikom, o kome ja nikad nešto naročito dobro nisam mislila, ali mislim da danas radi dobre stvari. Da, danas u nacionalnom pogledu i toj proruskoj orijentaciji radi odlične stvari. Naša stranka je upravo na ovim izborima povratila parlamentarni status. Imamo dva poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske i naša stranka pripada sa toj vladajućoj koaliciji. Bez pretenzija da imamo ministre, ali pripadamo i podržavamo tu koalicijnu vlast. Ja sam pre neki dan, sinoć je to emitovano, izašao i sa predlogom da se pravi koalicija između stranke nezavisnih socijaldemokrata, Dodikove, i Srpske demokratske stranke, da bi se stabilizovala Republika Srpska, da bi se unutrašnja ravnoteža ponovo uspostavila. Naravno, tu bi učestvovala i Srpska radikalna stranka prema svojim mogućnostima, pretpostavljam Socijalistička partija i Demokratski narodni savez. Što se ovi drugi tiče, ne bi ja sada licitiram ko je više, ko je manje pod uticajem zapadnih sila, ali ja i tekako osjećam da su tu umešani njihovi prsti i da njima cilj destabilizacija Republike Srpske. A ako bi se rušio Dodik u ovom trenutku, onda bi do destabilizacije sigurno došlo. I evo na samom kraju da vam poželim dobro zdravlje. Nisam vas o tome pitala, svi vas to zapitkuju. Tu su razne teorije opet, da ste mnogo bolesni, da niste bolesni. Hvala Bogu, meni izgleda da ste dobro. Nego hoću da vam poželim sreću, jer u Srbiji imati posla sa trojicom najmoćnijih ljudi koji su vam pritom kumovi, na treći mislim da je Vuk Drašković, jer on nije na vlasti, ali je svakog januara na doručku kod američkog predsednika. Prema tome mora da... Pa to idu tamo ovi koji su najviše izgladneli. Da. Treba će vam sreće, kumstvo je u Srbiji opasna stvar.
Da, opasno je za one kumove koji izdaju. A ja nisam izdao nikoga. Ja sam apsolutno ubeđen da nisam izdajnik. Dakle, problem je onome ko je izdao. A najgore je izdati otadžbinu i srpstvo. Tačno. Oni su izdali. Da, ali, sva trojica. Ali imate grižu savesti možda. Ne ti, nego oni. Pa ne mogu imati grižu savesti što sam se okumio. Ne, vi, znate, ne, kažem oni možda. Pa, te činjenice proisteknu neke druge radnje koje teško da tu dođe do neke ozbiljnije grižnje savesti. U svakom slučaju želim vam svako dobro, pre svega zdravlje. Hvala, ja vama sve najbolje.